Imamo uspešnu saradnju sa kancelarijom, potpuno rekonstruisanu školu Sveti Sava, školu Mladost. 8. septembar prevršavamo radove na drugoj fazi, sutra ćemo i sa gradonačelnikom i obići ovu školu. Potpuno novo ruho, ali planiramo nastavak saradnje sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima što se tiče škole gimnazije, zašto imamo spremljenu dokumentaciju, imamo građevinsku dozvolu, imamo takođe dozvolu i Zavoda za zaštitu spomenika kulture i takođe imamo planu da uradimo izgradnju nove sale škole Mladost, s obzirom da ova škola nikad nije imala fiskulturnu salu, ali i uređenje dvorišta.